Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas igramo Fall Guys, tako da idemo play. I evo, dok ulazimo u game, samo želim da vam kažem da ostavite jedan like i da se pretplatite na kanal, zato što to mi stvarno pomaže, a usput brže će da izlaze i videi i content i šta čekate. Ok, mapa je Airtime. Inače, ovu mapu ja jako puno mrzim, zato što nikad nisam uspeo da je pobedim. Odnosno da je pređem, jel da? Ok ljudi, evo ga, sad krećemo za 3, 2, 1. I evo, krenuli smo, tako da treba sada ovdje, ja mislim da se uvatimo. Ajde, uvati! Malo da se nerviramo, a? Šta je ovo? Možemo ovo da? Aha. A moram biti u zoni. Ovo je kao, aha. Moram biti u zoni. Dobro. Za sad je ovo lagano. Ok ljudi, ajde, idemo dalje. Ok ljudi, idemo dalje. Zašto sam opet pao? Oh my god, možda uspijem. Neću uspjeti. Nervirali više. Mogu sam sad preći. Ok, skači! Uvati se! Brate, ne volim više ovu igricu. Ajde! WTF, zagličao sam se. Šta se desilo? Idemo sad, molim te! Ajde, sad, dođi tu, padni tu! Ajde, sad idem da se uvatim za ovo. Znači, ajde. Pa što neće? Ajde, uvati se! Molim te! Ljudi, ja neću uspjeti da se kvalifikujem, nema šanse, nema šanse! Ajde, skipaj na više. To je to. Idemo ljudi u novi game. Ok, ovog puta je mapa full tilt, tako da mislim da bi ovo čak mogu da pređem. Sem toga što ću se nervirati do bola, ono, već sam besan. Ok ljudi, evo, kreće mapa za 3, 2, 1, ok, ovu mapu nisam nikad preigrao, inače, ako ne znate, ja sam preigrao Fall Guys, ja sam najbolji Fall Guys igrač na svetu, kao što sam govorio i za Minecraft Bed Wars u prošlom videu. Trči, skače. Ne, pa kako zagličuješ tu, pogledaj kako si se razvukao ko viršla. Ne, molim te. Ne, ajde, to. Da, to. Skoči! Oh my god ljudi, ide nam. I nisam znao da može ovako da se... Dobro, ne, nemoj sad da padneš, molim te. Ok, ne, to, prođi. O, bratalju, ovo bilo... Blizu, ne, gdje sam sad? Oh my god, ne, pašće. Dobro je, uspio sam. Ljudi, uspio sam. Otvori se. I sad moram da ga izravnam. Vidi. To, izravnajte mi ga. To. Ljudi, možda uspijem. Dobro je, uzeo sam checkpoint. Dobro. U stvari igrao sam ovu mapu pre i ovaj deo nikad nisam mogao da pređem, jer uvek mi je previše zeznut zbog ovih gluposti. Ima stvarno puno gluposti, znači puno, previše, stvarno dosta gluposti ovaj deo ima ove mape. Molim te, hoću ja to uspjeti. Ljudi, aj molim te. Oh my god, ljudi, uspio sam da pređem, yes! I evo je jedna mapa koja se zove Bin Hill Zone, znači Bin Hill Zone, tako da krećemo. Inače, ovo je bukvalno mapa inspirisana Sonicom, zašto sam igrao Sonic, igrao sam Sonica, tako da vidimo šta je ovo.
koliko mi se čini mi treba da skupljam ove loptice, ove kružiće. Ajde, kreni. Ajde, hoću da skupim sve, znači sve. Opa, okej, imamo, koliko imamo? Ovo su prstenovi. 2 prstena, dobro, daj. Opa, vidiš šta ih ja skupljam. Opa, 8, moram da skupim samo 20. A bit će to lagano za mene. Pogledaj kako ja njih skupljam, Pogledaj ovo. Opa, već, ne, ovi mi kupe ispred mene. Ovi ispred mene mi kupe. Ne! Kome ti kupiš prstene? Ne! Dobro, padni. Dobro je. Smireno. Nema nerviranja, ovo je samo Fall Guys. Kome ti... Ne! Ajde! Ne, ljudi! Popni se! Ne! Već ih se 8 kvalifikovalo, znači ovdje treba da se uđe. Okej, trči sad, skači. Oh my god, ne, gledaj sad! To, moje! Ne, kako sad tu da padneš? Pa kako? Ajde! 16, skupio sam ih malo. Ušao sam u novi game, tako da idemo da vidimo koja će mapa da bude. Ok ljudi, mapa je hit parada, znači kao neka parada udaranja, kad bi se prevelo na srpski. Ok ljudi, ne znam da li sam igrao, ali ova mapa mi jako poznato izgleda. Sad ja ne znam da li sam igrao jer sam Fall Guys igrao par puta u životu, Tako da idemo. Ok, idemo po ovime. Ne! Dobro, ja sam mislio da ću već da riknem u prvih 10 sekundi. Ajde. Ne. Da. Ajde. Gde će sad? Tu. Prođi. Otvori se. Ajde. Ne. Šta je sad desilo? Idemo. Ajde lizalica ova da prođe. Ne. Sad će da me zakači. Ne. Moram da prođem. Ajde. Dobro je, ljudi, a kako se već... Šta ih je? Oh my god, ne. Da ću uspeti. Ljudi, neću uspeti. Neću uspeti. Ne. Toliko blizu sam bio. Oh my god, ne. Malo se nerviramo, Idemo u novu rundu. Ok, nova mapa je Speed Slider. Mislim, ovu mapu sam čak i igrao pre snimanja, zato što sam htio malo da se uvežbam. Uglavnom, znam šta se radi, ovo je kao neki Top Gun i moramo da se kližemo. I na ovoj mapi sam se čak bio i kvalifikovao. Ok ljudi, evo sad krećemo, 3, 2, 1, ok, krenuli smo. Idemo sad ljudi, znači, ovo sad lagano, znači, bukvalno se, ja mislim nijednom baš nisam bio kvalifikovao. Opet, ok, idemo, to. Dobro, sad ga napravi, ajde, opa, to, vidi ovaj speed, što sam dobio neki, ne, sad da mi, ok, idemo, to, skreni, ajde, nerviram se, znači žestoko, užasno se nerviram, da ću proći, ok, idemo, tu sam uzeo speed, boost, ok, idemo, ovi svi padaju, ali zato ja neću da padnem, neću pasti, idemo, jel to to? Please me reći da je to to. Ok ljudi, kvalifikovao sam se i to lagano. O ne ljudi, opet ova mapa Airtime na kojoj sam prošli put umro, tako da ovog puta nadam se da ću da preživim. Znači ljudi, odmah idemo na ovu tu, kao prošli put, na ovu tu veliku, što se kao njiše, levo, desno, gore, dole, ne veze, sad ćete sve vidjeti. Znači, idemo, gdje je to? To je ovog puta sa one tamo strane. Tako da, skačemo, ne, je moguće u prvih 3 sekunde da umrem. Ok ljudi, idemo ovog puta da probamo da se za ovo ovatimo. Ne radi, znači ne može. Opa!
Meni ova mapa jednostavno ne ide. Kako se oni tu uhvate? Znači nije mi jasno. Šta? Treba da se skoči, šta? Šta je? Snimam video, idi! Joj bože, ja se ja ovdje nerviram. Ok, ima i ovdje, ne! Budeš li me bacilo? Ne smije da me baci. Ne, ovo je sad ljudi, ovo je perfektno. Možda čak i uspijem. Znači sad, ne, ventilator, ne, prokleti ventilator. Ljudi, 55%, gdje je sad nestalo? Ok, ne, 58%, ne smijem to da dopustim. Čuti! Ok, evo ga, ne znam kako se tu stvorilo, ne znam ni šta se tu, ni kako se stvori, ni ništa, ne sada padneš! Ajde, još malo, znači evo ga, sad, ne, ventilator je malo preduvo, ventilator, beži sad će ventilator u mene da duva, tako da moramo ovdje da budem negdje po strani. Ne, sad će da se okrene. Kvalifikovali smo se, ljudi, kvalifikovali smo se. Bilo je jako napeto, ali uspjeli smo. Ok, sljedeća mapa je Puzzle Path. Što znači da moramo kao neke labirinte da rešavamo, koliko ja vidim po slici, ne znam tako da idemo da vidimo šta je ovo. Ok ljudi, idemo, krećemo da vidimo šta je zapravo ovo. Aha, moramo ovaj labirint valjda da pratimo, tako da on ide ovuda, pa ovdje i znači ide u ovo valjda, ne znam. Pogrešili smo! Znači ide valjda ovdje, ne, ljudi, kako ide? Znači idemo ovdje, ovako, tu sve to, znači ovaj je ovdje zadnji, to je nas na novom, znači ovo je novi, idemo, znači ide ovako, ok, to je ovo tu, ok, evo nas već u novom, ovo je ljudi zapravo jako lagano, a baš sad kad sam rekao lagano, ne možete da me ispoštujete, ne, Fall Guys cheatovanje, znači, a kako ovo ide, gurni! Čekaj, pomeri ga. Znači tu, i onda ide ovako tu. Samo 11 od nas može se kvalifikovati. Ok, ovdje, što je jako dobro. Ok, evo nas, idemo. Došli smo tu. Znači tu, pa tu. Pa, ok, ovaj je ovdje. Ok, evo ga već novi. Ovo mislim da bi trebalo da bude lagano! Ne! Ok, idemo ljudi, znači sad samo treba da preskačemo ovo i da ok, ovo je brate odmah ovdje koliko je lagano i da ćemo uspjeli smo da pređemo i ovu mapu, hvalim ti se Bože. Ok, mapa je leading light, što znači neko prateće svetlo ili tako nešto. Uglavnom, sad ćemo vidjeti šta se radi u ovoj mapi. Ok, piše stay in the spotlight, što znači da treba da stojimo u tom nekom žutom svetlu, koliko sam ja vidio malo pre po slici, tako da, ok, žuto svetlo je tamo, ok, idemo, a joj, što se i ovo sve pomera, joj, ali je sve čudno, molim te, otvori, jel se mora ovim, evo ga, došlo je kod mene, žuto svetlo, došlo je kod mene, ovo će biti, ja mislim, lagano, kako je lako, ne, ajde, prosti Bože, ne, to, ne, ajde, dobro, ajde, mene zeza, ne, brate, samo mene zeza da padnem, samo mene, znači nijednog drugog igrača, ajde, vrati se. Znači neće da me posluša, kontate, neće da me posluša. Dobro, imamo 89%, oh my god, može samo još jedan lik da se kvalifikuje, moram to da budem ja, ne, zadnji sam se kvalifikovao, oh my god, zadnji, znate koliko je napeto ovo bilo, i ostaje nas 7, tako da, mislim da je sad zadnja runda, konačno, vrati, moje srce lupa 300 na sat.
piše ovdje, final round, hex a ring. Oh my god, ovo je kao nešto. Igrao sam Stumble Guys, tako da znam ove kao heksagone, šta su već, moramo da stojimo na njima i onda će oni da propadnu, ali mi treba da ne padnemo, jer poenta je da igrači padnu, a da mi ostanemo živi, ili kako god, uglavnom idemo, ne idemo. To, skoči, jer sam to naučio, oh my god, idemo, ja se ovo se čak i vrti, ne, joj, vidi, odmah se pada, ne, ja sam morao baš odmah da umrem, ja sam morao.